Molim te! Okej, još jedan retardirani roller. Dobrodošli u još jednu epizodu Among Usa. Na ovom kanalu gledajte samo klipove od kvalitetne sadržine Among Usa i ostale igrice. Pa nisam o vidi Pečeš Robocop mi se jebote, na ja? karije. Šta je ovo? Na karije, vidi ga Robo, a kad ti je ovo ski neki Robocop jebote, Aj šta je ovo? ja malo da... Šule! Oprem dobro, reci! Opa, dobro. Korto, Fuse. Ako vam se video dopada, bacite like, bacite subscribe, podržite mene. Imate ostali klipove od Among Usa i Rasta na mom kanalu, možete pogledati kad god želite jer tam nekada ne izbacuje svake klipove i svaki klip ne ide u recommended. Zato idite direktno ispod ovog klipa i kliknite na kanal, idite direktno na kanal i pogledajte svaki klip koji vas zanima jer na mom kanalu ima samo zanimljive sadržine. Nezanimljiv content ne izbacujemo. Česa, možemo reportat svi Česa? Vidi ga Česa gej, on sad stavi ovo da ga ne bi izbacili, znaš, ide na tu kartu. A, jel to mene hoćete zbog ovoga, ne podržavate, a? Ja te volim, brate moj zaljubljen. Izbaci ga odmah. Ja ne znam što oni imaju ovdje. Ajde izbaci ga. Delić, Odmah ga izbaci šta je zbog bilo? ovoga što ima. Telo, izlazak iz Shieldsa kao communication oblej, ono, najrandom. Communication. Ko je bio s des? Ko je bio des? Ja sam u navigaciji. Ja mogu Ja vam i drugavstvo Šule, ja. očistiti ovu rundu. Ja sam bio. Šule je ist... Da, Šule Šta? je bio... Šta? ništa, Šule je bio ništa. gore na weapons. Bio je u weaponsu. Šule, a? I došao. To ti ne pije vodu, Čekaj, ne pije vodu. Stani, prijatelju, čekaj. Stani, polako. šta vam je ljudi jebote, ko životinje, čovjek bio u Polako. weaponsu, radio meteore lagano, Šule je lagan, kažem za Šule, Polako s to plaćanjem, ja sam u navigaciji trenutno. to ti kažem. Nemoj vatra da trzaš vatelom na prvu, sad čekaj polako. To što si u navigaciji U ovom ništa ne lobiju mijenja, pomeriš se prijatelj. sekundu. Aaaaaa! Odmah drži kamenje, vidiš ti mani mi. Ajde, vidit ćete Ej, jedno pozdrav prijatelj moj, kako si, dobro večer. Dobro večer svima, pre svega. Je može neki dobar Dobro. izlaz za desnu stranu, ništa, a? Pa Može, vidi, brate, Nugato i ja, desna Vidi smo- strana, radili smo ovo dva, eto. Istina, i Šule je desna strana, ali šta nam to Ima znači nimi, kad je ima jedan nimi, kill, ima realno? nimi. Pa znači, brat. Pa tražio je info, eto, ja mu dao info. Jeste zapamtili neko da je ošao dole, ne, a ništa. Ne, bilo Ništa vi ne sam na pamtite. sebe. Ne, bio Ništa vi ne smo pamtite, u nekoj drvite priči. kurac. Dobro, Pantela je clear, vjerujem mu da je noisemaker, iskreno. Shift plus E plus Enter, šta je to jebote? Nemoj. Ne pije vodu. Joj, bacio ove dugačke taskove. Klaj ovo, video. Jebote, zar je Lexa uopće igrao s nama, lik nije progovorio ništa. Jebote, ja Lexu nisam ni čuo da priča, jel si čuo njega? Puklo mu je. Izašao je. puklo. Dobro, ali prije. Pa, ja jesam, ali puklo je. Šta jes? Da priča. Da priča? Ćemo ti i ja neku rimu baciti sada? Aj, upadaj vam, aj, bacam ti ja beatboxer, može, a? Može biti boksera. Upadam u Electrical, tu je sa mnom i Delke i Nugato, mi smo stvarno Maska Phantom, nismo mi sa nekom, ne možemo se porediti s Kantom jer smo iz blata sa blatom. Sad smo do zlata, već smo do zlata, meni se manta zato što mi se manta. Sada bi trebao izaći iz Electricala da neko baci bombera jer ja sam stvarno iz... Iskreno raspadanje. Šta skoje, dobro? Au. Kako je glup jebte. Kaže Dobro. meni Jefta, Čekaj, pa...
Ovako, Meni jefta. samo malo, sad ću vam ispričat šta je se desilo. U Elektrikalu smo bili Česa, Delić, Jevta i ja. Česa i ja smo bacali frizulju. Delić je došao sa Jevtom i tu su oni sad ono bili oko nas, navijali. I zatim vidim Delića kako ubija Jevtu. Ok, glupan jedan. Druga stvar... Alo, čekaj! Ajde, pustit ću ti, aj. Ja sam ti bacio Crusadera. Upravo i Chesa tako, to sam htio reći. Nisam ja ništa Pa što si rekao da sam ga ja ubio? Pa, Bura, zato što mi ne daš da završim. Delić je na mene bacio Crusadera, što znači da je Jevta htio double kill roknut sa Jevtom, vjerovatno, ali je Jevta pokušao ubiti Delića. Kako je Jevta double kill sa Jevta sa Jevtom double kill. Ne. Polako, Nugato, dozovi se, polako. Samo Jevta malo, je ljudi, innocent. samo malo. Deliću, kak je umro Jevta? Koji kurac? Pokušao je da ubije Innocent. tebe. Jesu svjetla bila ugašena? Ne. Ali Jefta nije mogao da zna da Nugato ima na sebi Crusadera. A, Jevta je mene probao ubit. Da, pa je ubio sebe. To već pije vodu. Ali samo malo, kako sam ja bio toliko udaljen, Deliću? Česa je rekao neko... Ti si se teleporto, jel, kad je o mene pokušao ubit? Ovako, Česa je rekao, neko će baci bombu i krenuo beži, i ja sam krenuo trčim zajedno s njim. Ja sam izašao. I mi smo otišli od vas, ali samo ne znam kako je Jefti tu u glavi bila kao dobra ideja, jer smo znali da je tu u sobi s nama. Kako on mislio da će to da prođe? Iz razloga što je mislio da će Česa ispratit Buraz njega i da će on ubit tebe. Čekaj. Ali gore smo bili, ko je bio gore? Vatra, ja... Jel još neko... Oprosti, molim te. Simče. Imamo ozbiljan slučaj. Jel još neko bio u Elektrikalu s nama? To može da bude. Nije bio Česa, ti ja... Ali nije ti, di si ti bio, Deliću, sad? Kad se prije nek što se teleporto. Ja sam prvi izašao, šta vam? Ja sam vas ostavio i to što se između vas dešavalo. Ne verujem da su htjeli double kill, iskreno. Da, zašto je lik ovo napravio? Jel glup, šta? Ja, znaš šta je moguće, da je innocent možda. Nije bre, nije znao da Nugato ima shit. Ne, innocent je kad se praviš da si mrtav, ono, ali da on se bi neko pobedio, kikali, ali nismo ga votali. A zašto je mrtav? Nismo tebe votali, da smo tebe votali, onda je on pobjedio game, kužiš? Deliću, jesi ti bio sa Česom kad sam ja umro? Ja sam daleko bio od vas, Nije innocent bio sigurno, zato što ja sam bio pored Čese, ne bi Česa... Samo nemojte mi blizu ići, molim vas. Ok, da, ja sam ostao zapravo sam bio s Jevtom, jel tako? Da, glupi. Sisaj ga, Jevta, ak sad ovo slušaš. I ti ga sisao. Kaže Luka, ovih dana tuče nostalgija, gledam stare videe sa MCSG-a kak si igrao sa 500 pinga i 50 FPS-a i snimao. Babura, zaslužio si sve ovo i više od tog. I to daily, Luka, daily je išao. Hvala, ej. Taman smo bili malo prije pričali o tome, o internetu i svemu tom. A okej, više od Česa, odmah sam ga... What the fuck, šta je bio Jevta? Nugato. Kakav budala. Ko? Ma Česa repao. Jel? Baci ga odmah. Alex, opet ti poginuo, prijatelju. Česa repa sad pored mene, ljudi. A on je left game, jaba. Izbaci ga odmah, Simčes, ti normalno, ja sam vatrogascem, repam, druže, u navigaciji. Jel zna neko ko je bio... Slušaj, ja sam zvao kako se zove... Nauljio me, jebi ga. Luka, pozdrav Luka, hvala kralju moj. Da je Hvala babura. neko pao. Da, Jeta me išao nauljit, a Česa i Vatra su impostori. Ljudi, ja vam kažem da Česa ovaj nije kill mogu samo vatrogasca. Apsolutno nije mogu. Pao Nugato pao. I sad si klirao. Ja bi ga, ono prošlu ne znamo rundu ni ideje, smo... ništa ne znamo. A dobro, slušaj, prošlu rundu smo bili gore nas 4-5, druže, ja ti kažem, ili
Šule ili Česa. To su Kako moji možda sasovi. kažeš Šule, jebe mu sunce? Ti kažeš, Ja sam mogao, ja pa nisam sam- mogao nikako ljudi, iskreno. zvao sam, kaže, razgovor za sastanak. Pa nisam došao na razgovor za posao, jebe mu sunce. Da, Čekaj, zato što polako. druže, Ne mogu kralj, ja da nisam budem imao- na te... nisam mogao Ja doći sam do u riječi komunikaciji. prošlu rundu. Ja sam u Da, komunikaciji. Nogato je pričao prošlu rundu, prethodni- 50 sekundi, druže, nije sasvim riječ, Prethodni čem se kill valjano. kad je pao 2 kila, bio sam sa Omarom u admin roomu, rešavali download. Evo, pitaj Omar ako te lažem. Da li može Omar to da potvrdi? Omare, Ja sam upload, on je meni rekao da on nije mogao zašto download. Iskreno, tako da, za- vrate... A pala su 2 kila, tako da ne mogu da budem ja nikako. Znači, Bravo, Omar nije, Šule, ja nisam. bravo, Šule. Samo Pa Nogato. su dva. Šule Ne, playing, prošlo big je, brain, big prošlo brain. je pao, A zato pao što je je ko? Jefta umro, zato što je probao da ubije ovog. I pao Ja, još onda jedan sam kill. sebe. I pao još Čekaj, ako je jedan kill. jedan, slušaj, ako je jedan impostor, ako je jedan Jedan je impostor sigurno. još živ, Česa ne može biti nikako. Ok, Za koga ovaj kill. možemo još klinat? Onda Delić. Jer pao je prošli put i pao Pitanje kill. je ono- jedno, Jefta! pitanje je Delić je bio na jedno. kameri. Delić je Pitanje je jedno. Imaš jer i te imamo taskove? Inženjera. Nemam, brate. Ja nisam. Vanimi, Ja sam... A možda Šmizla, noise šmizla. maker. Vanim ima Dobro, dva dobro, taska, dobro. Šmizla ima još. Šmizla, rješavaj taskove, Šmizla. To moramo da votamo, kad nemamo Pa info. ne moramo, jedan sam im postao. Šmizla! Šmizla! Evo ode nam AFK, znači Butra što treba riješiti 6 taskova. Are you serious right now, bro? Radite taskove. Još malo nam je svakako. Iskreno sumnjam da ovo mogu klačati, jedino ako nam je AFK Šmizla i ne riješi taskove. Mislim da ih vinamo na taskove, znaš. Viš ti ovo. Op, Pantela umro. Di si ti umro, jebote, izvan mape. A, Aj, riješ task. ko ja? Da. What the fuck, kak je lik umro tamo, video, ne mogu reportat tijelo. Gasac. Ne znam što ne zovu emergency, sad imaju cooldown resetan oboje, ne bi se čudio da 4 ljudi umre sad ovdje. Fino su i sve splitali. Šule, haker, živ. Ima task za riješit. Pantela, task riješi. Na Marija! Šta kažeš, Šule, nisam te čula. Okej. Česa je pao u storage-u. Ko je sve bio na levoj strani? Česa umro, Česa je okej. pao u storage, znam ko je. Ko je bio sve na levoj strani? Kak se ubio, glupane? Marica. Idemo. Šta je on? Zato što sam mu rekao da igra flaster na tebe i kad si ti Da, prilazila, rekao sam Vi čule Česa, se da ubi ti si. Maricu. Da. I ja sam Jer otišla, znam da znači nije onda Česa se upalio, otišli smo do security-a, upalio se Vidi, svi votaju, gle Delića O2 šta i radi. vratili smo se u O2. Šta ja? Samo sekunde, Kiti. vrate. Reci mi samo nešto da pitam, samo sekunde. Pao je te kill Mislim, 1, možemo pao i u reaktor. skipat, možemo i skipat. ali. Ne Nije može, to ne može reaktor, skipat, to je ne. gornji upper engine je bilo. Čekaj, stani bre, polako. Pao je I kill u uostalom, reaktoru, gdje je ja sam ušao. Šmizla, ja sam ušao u šmizla. reaktor, sam ušao, pao je kill u reaktoru, lik se O, vemso, kraljice. Nemojte rješavat, molim vas, nemojte rješavat, ko Ko ima je bio kurac. srate, dole je bio već. Kak si umro? Reaktor, tamo security. Pa ubila me Marica, šta kako Šmizla, sam reš umro? task, Kako si ti bravo. umro, brate? Reaktor kill, vrate. A? Prvi kill bio u reaktoru, drugi bio u Brate. storage. Drugi je bila Marica. Imamo ovo je još samo- Čovječe, tasko. Šule, i što si Naudio pored me mene? Jefta. Kako sam ga mogla ubiti? Što si pored mene i što Zato si... Brate, sam ne ja mogu da verujem da prošao sam pored nabao tebe. Lešak, jednog Iskreno, admina, unlucky, da. ušao admin, vratio se i samo sam tebe vidio. Znaš ti, ja sam ja naulio Česu i Kako si vatrogasca, prošao brate, pored Leš- koji Ne su im postali. razumijem. Ne mogu da A vi ste verujem. me Ja volili, bi skipao, džabe. ja bi skipao. A koji Ima skip bre, vatrogasac, alo ima bre, kakav vatrogasac skip, ovaj si vin. blesa bre.
Ali išao je čovjek pored mene Moguće da cijelo je vrijeme, Šule znači zato što išli smo forsira, skupa nije ovo. ovo. Samo da je Šule, Samo Šešelju, Šule- samo sam A, sebe vidio, vrati, da izađeš šapi, a pa engine da Što nije rekao da je Maverick, Tebe brate, sam vidio samo. samo. Ja i Ja Delić sam smo zajedno bili u Crusader, Upper brate, Engine si gore. lud. Išli smo na Noisemakera, gore nema Dobro, mislim, okej. Dobra partica. Au. Eto, Koji kurčina, pas znao ti sam da su nije ona. Moja kura. Ne, ljudi, stvarno vatrogasac, ja moram biti nerfan. Ja sam sve odradio, Ja sam gotov, ti zovi za Sebi pa je 15 vatra. sekundi i dugme. Jesi ti zvao ili ja sad? Ja sam zvao. Okej. Ja Sad će Pojte rješava kreteni taskove za izbac... content, molim vas. Izgubit ćeš tako bude. Ali što ne rešava taskon? Ne, chilla, on priča sam sa Onda sobom. idemo ti i ja zajedno, šta? Znači, u Razeru, Ne mogu da vjerujem mi verujem. da je Delić, već. Delić ili Oj, si vidi Ali šta ne, priča! ja mislim da je Simče danas Slera lik. Danas Slera lik. Ne mogu, brate, Šule je lud lik, majke. Fata. Neće reš task čovjek, ja ne mogu da verujem. A glupo su me izbacili. Rekla si ima. Reš task, Šule! Ja mislim da je Šule. Task, idi riješi. Idi riješi task. Reportajte i pikajte Šule. Reši Šule. Reši ga Šule, molim te ga reši. Ovo je jedan task doslovno. Ovdje već vatra, si sumnjiv. Tamo Šule jedan task da uradi! Evo, brate, ne deli se konju. Čekaj, kad ne mogu, bio sam haker, sam vidio, ne vidim Ja, već Delić tasko. zajedno bio. Pišete na taskama tamo. Neće ovo ti ja piše, vrate, i da... Ili je Omar odigrao game života. Ja Šta sam piše, mislila da piše, ako ubijem- Šule? To je to. Ako ubijem često da će završiti game, ali nije tak bilo. Ja bih ga blizu bilo. Ko je bio te drugi posredvac? Česa pao od Marice, ja laki. Nice game, guys. Super nice game. Good job. Eto, bro. Good game. Bravo. Au, kad ovo krene da naudimo ovnu... Ovdje dolazimo do samog kraja ovog videa. Ako vam se barem malo video dopao, možete baciti like, share i subscribe. Spodelite video vašim drugarima da i oni uživaju zanimljiv content. Ja neću puno da odužim, ovdje je sam kraj. Vi pišite u komentarima kako vam se klip činio. Da li bi bio zanimljiv, iako nije bio zanimljiv, koje sljedeće promjene da uradimo da vam bude zanimljiv video. Neću puno da smaram, imate moje socijalne mreže u opisu ovog videa, možete me zapratiti gdje god želite i kontaktirati u bilo kom trenutku za neku saradnju. Isto tako možete postati član kanala za $2 pa na više, isto tako da podržite mene kao kreatora. Hvala vam još jednom, a ne se vidimo u sljedećem videu. Ćao.